Zdravo, moje ime je Miloš Đaleta I završio sam elektrotehnički fakultet u Beogradu na odseku za elektroniku. Već u osnovnoj školi sam se interesovao za elektroniku I prvi blink projekat sa tranzistorima sam napravio u petom razredu. Razvojem iskustva zainteresovan se za inženjerstvo u IoT I automobilskoj industriji. Sada radim na poziciji junior embedded software inženjera I bavim se razvojem industrijskih kontrolera, a sve je počelo praksu. Na praksu sam se odlučio kada su mi ostala tri ispita do kraja studija. Raspitivao sam se za embedded prakse I dobio preporuku za Avisto. Svidao mi se program prakse, prijavio se I sada radim na stvarima koje su mi zanimljive. Praksa je počela radom nad Linux kernelom, što je pozitivno iznenađenje jer do tada nisam imao vremena da izdvojim za njega. Konfigurisao sam I buildovao svoj prvi Linux kernel, a potom napisao jednostavan kernel driver. Posle par nedelja su došli na red Git I C. Kroz jednostavne zadatke naučio sam pravilno da koristim Git, unapredio znanje iz C-a I stekao prvo znanje o code style-ovima. Nakon toga počeo rad sa pravim hardverom. Zadaci su rađeni sa Tiva C razvojnom pločicom I jednostavnim periferijama, prvo bare bone, a potom I pomoću real-time operativnog sistema. Najzanimljiviji aspekt prakse mi je snalaženje u različitim okruženjima, a samim tim I priprema za rad na pravom projektu. Znanje koje sam stekao na praksi mi je I danas značajno. Ova oblast me veoma privlači jer mi pruža mogućnost da radim na pravim embedded sistemima, da uvodim nove funkcionalnosti kao I da brže dolazim do rešenja, bilo to za jako male ili ogromne sisteme. Ponuđeno mi je zaposlenje, prihvatio sam I ubrzo nakon toga dobio I projekat. Moj posao danas je razvoj firmvera za industrijske kontrolere, koji se koriste za upravljanje kompleksnih procesa u raznim proizvodnim procesima kao što su prehrambena I farmako industrija. Posao mog tima I mene je da obezbedimo mogućnost povezivanja najnovijih industrijskih modula, implementiramo nove komunikacijne interfejse I rešimo probleme koji se jave u bilo kom trenutku. Ono što mi se mnogo dopada u radu je što sam uvek dobijao pomoć kada mi je bila potrebna. Prvo od mentora, a sada I od kolega. A takvu kulturu sam I sam stekao, pa novim kolegama uvek pomažem kada je to potrebno. Pored toga, od početka prakse u firmi sam osetio atmosferu takmičarskog duha, pa sam se tako probao u raznim društvenim igrama I sportovima sa kolegama. Ogroman benefit prakse Avisto je što sam stekao znanje koje će mi značiti u budućem radu. A pri tome nisam imao pritisak da od mene zavisi projekat, već sam bio fokusiran na sebe, svoj rad, sticanje znanja I upoznavanje korporativne kulture. Shodno tome, moja poruka budućim kolegama je da se prijave za praksu u Avistu ako žele da upoznaju svet embedded softvera I steknu korisno I zanimljivo iskustvo.